Dragi prijatelji, veliki pozdrav iz Beograda. Pozdrav. Nalazim se ovde sa dragom prijateljicom i dragom mamom, ali ne mojom mamom, nego od moje drage prijateljice Nataše iz Njujorka, koju svi znate sa YouTube kanala Nataše Život u Americi. Gospođo Jadranka. Dobro veče. Veliki pozdrav za vas od nas dve, mi smo se našli u Beogradu i ja sam jako želju imala da upoznam prvi put gospođu Jadranku, to je Natašinu mamu, i volala sam da snimimo zajedno video i hvala vam na tome. Nema na čemu. I želeli smo malo da popričamo o tome kako je to, kako mama doživljava kada joj deca odu u inostranstvo, jer moja mama uvek kaže da joj se srce prepolovilo, jedna ćerka ovde, a jedna ćerka u inostranstvu. Međutim, Jadranka ima dve ćerke u inostranstvu. Da, i nažalost obadve u inostranstvu. Da, dve ćerke i obe, jeste. I to u Americi obe. U Americi jeste, daleko. E sada, malo da mi vi kažete kako je i kada je otišla prva ćerka. Prva ćerka je mlađa otišla. Mlađa je prva otišla, mlađa je prva otišla na Havaje. I to ima već 15 godina. Čekajte, ona otišla na Havaje da živi? Da, otišla je tamo studirala. Tamo je studirala, na Havajima je studirala, zaposlila se i 7 godina su bili na Havajima i onda je preselio, dobio posao suprugu u Megasu. Ona je sa suprugom otišla? Da. On je prvu godinu dana dobio i stipendiju tamo i nakon godinu dana je ona došla. Oni su se zabavljali u Beogradu i tako su se uzeli i, da, i otišli tamo. Da. A i deca su se rodila na Havajima ili? Da, deca su, ne, u Vegasu. U Vegasu. Nisu decu imali, prvo su, jer ona je bila nepunih 20 godina. Kada je otišla, pogledajte tu sudbinu, pa to je nevjerovatno. Bilo je teško, ali dobro, imala sam jednu čerku tu i to mi je nekako bilo ipak Bar nešto. Ali sad je, nažalost, ništa. Da. I samo da kažemo, znači, Kristina se zove moja ćerka. Ona je sa Havaja otišla u Las Vegas. U Las Vegas, jesno. Da. I onda se desilo? I onda se desilo da Nataša dobije zeleni karton preko one lutrije što su igrali. I otišla i ona. A je li Nataša aplicirala ili sestra? Sestra. Sestra aplicirala da odvede sestru? Sestra je aplicirala i za sebe. I za nas svi, za sve nas, međutim, niko nije dobio, nego samo Nataša. Da, Nataša, i tako je i otišla. I Nataša onda je otišla sa suprugom. Sa suprugom i sa detetom, ali imamo 4,5 godine kad su otišli. Da li je to bio šok za vas? Ne, čak nije bio šok, bilo je oduševljenje, divota, krasota, to je prvo, to je ono što je... Ja, dobila je zelenu kartu. Dobila je, da, eto, to je bilo. No, međutim, kako godine idu, tako je sve teže, mi smo sve stariji. Da. I tako mi se čini da je put sve dalje. Jeste. I... Mnogo je teško, da? Mnogo je teško. Naprosto nemaš tu nikog svog, eto, hvala Bogu, imam supruga. Pa, ako se može smatrati svojim. Da. Dobro, niste sami. Nisam sama. Inače... Kada deca nisu tu, teško je. Jako je teško, naročito je teško kad su praznici, kad su rođendani, unuci su, tole unučadi imam. Dodir je dodir. Skype, Viber je nešto sasvim drugo. Tako da, ali dobro. Da li gajite nadu, ono, vratit će se jednog dana? Za Natašu svakako. U stvari, meni bi već bio veliki povratak da bilo gde u Evropi dođu. Da. Jer to je 2 sata, sat i pol leta, bilo gde u Evropi da jesu, eventualno 3. A ovo je sad već jako jeste daleko. Znači, nisam bila, ali evo sada kada sam došla, 2 sata je trajao samo let. To je nešto najbrže što sam stigla iz Londona. To za čas, to je čas. I dođeš. 2 sata. Ja sam zaspala i već sam se probudila u Beogradu. I ovaj New York, ja sam mislila da će biti lakše, pošto je direktan let Beograd-New York. Ali isto je dosta to naporno. Tad je 11,5 sati kad sam išla. To je naporno, teško onda. Znate šta, kako si stariji, tako su i vene i kapilari, sve to slabo. Ali nije to, ja mislim da prosto
nije normalno, za mene lično isto bi bilo užas da ja 11 sati, ja mislim da to je razlog što ja do sada nisam išla, da. Putovala za New York, Ameriku. Pa zamislite Havaje, jer čerka je bila 7 godina na Havajima, ja sam bila 4 ili 5 puta na Havajima, to je bilo 3 aviona presedati i tako, to je bilo, ali dobro, mlađa sam bila 17 godina, to je sve sad kako si stariji, tako ti je sve dalje, tako ti je sve teže, tako si nekako sve više plačljiv, sve bi više da je neko tvoj tu. Jeste. I to nedostaju deca. Nedostaju deca strašno. A kad uporedite, pošto ste bili eto na Hawaii, bili su u Njujorku, u Las Vegasu i tako kod njih, kad uporedite život u Americi, recimo, gde one žive, da. I ovde, kako biste to uporedili, taj život? Gde je bolje da se živi? Iskreno. Da li to postoji nešto kao gde je bolje? Iskreno. Veće su puno mogućnosti u Americi i za pronalaženje posla i svega, ako ste zdrav. Ako vam bilo šta fali, to Amerika nije, jer je zdravstvo ispod svake kritike. Ako imate puno para, to možete i platiti to, onda to, ali to su enormne cifre. Da. Tako je to, ne znam, neki, ja mislim, 30 ili 35 hiljada dolara je porod. Da, da. Da, da se porodi žena, jeste. Tako da je to... Pričam mi jedna žena koja je iz Amerike i kaže ona da njena sestra plaća još uvek, a to je 10 godina prošlo, porođaj. Da. Jer plaćaju taj porođaj kada se žena porodi, još ako se 2-3 puta porodi, plaćaju ga, kaže, cijelu život. Užas. Užas, ali dobro, moja je imala čerka preko muža zdravstveno, tako da je to dobio samo kao obavest da je koliko košta i tako, ali sve je to plaćeno. Da. A inače, lakše se naravno zaradi i to. I ja uvek kažem, ko ima sreće. Da, neko ko ima sreće ima i tu. Jest. I naprosto je sudbina, verujem. Jeste, sudbina je sve za sve nas važi. E sada, koliko sam shvatila, Kristina i njen suprug i deca, oni su se lijepo snašli, smestili, kupili kuću, lepo žive. I oni to doživljavaju kao svoj dom. Jeste, jeste. I deca su rođena. Dok ova starija, naravno da ne, i mali je bio 4,5 godine i on dalje želi da se vrati. Znači, kad je bio Nestor, on Nestor, da. Kaže da ga pozdravimo, Nestora, koji će, verujem, da gleda baku. Da. Znači, Nestor bi volao da se vrati ovdje da živi. Volao bi. Ima društvo, sigurno. Ima društvo, evo, baš u zgradi imamo tog dečka koji je jako prijatelj sa njim i ja plačem, kaže, i preplako sam. Kad ja, i zlata i naplako i preplako. Da, da, da. Tako da, naravno, kad bi tu živio, možda bi drugog mišljenja bio. Da, da, da. Ali to sam... Dobro, ali bio i oni nisu bili tu 2-3 mjeseca. Bili su godinu dana. Godinu dana su bili pre 5 godina. Da, ali sada mislim... A sada su bili 2 mjeseca. Da, 2 mjeseca. Da, 2 mjeseca i on tu sviđa društvo... Sviđa mu si dalje. Još više. Još više mu jer je sad sviđa. I sad... Jer je tamo shvatio da nema toliko slobode društva, verovatno. Pa ne znam, nešto, on voli strašno tu i... Je, zato što evo moje djeca su ovdje rođene i otišli su mnogo starije nego... Da. Moje djeca su imala 12 godina. Da. 14 godina kada su otišli. Mislim, baš ono, završili su ovdje osnovnu školu. Međutim, oni su se tako, valjda zato što je možda drugačija Velika Britanija, Engleska, London, drugačiji, završili su tamo koleđe, završili fakultete, rade, ali oni smatraju da su davno otišli i da su se tamo odrasli i da su se tamo više prilagodili. Da. Oni su se asimilirali, što je dobro. Da. Jel, ali znate što, ja mislim da je to i narav i ovaj... neko se lako prilagodi, neko na, ja recimo dođem u New York i ono kad su prvi puta bili pre Vegasa, ja sam imala svoga mesara, svoga na pijaci, ovo, došli ste do gozine, da, da, da. A neko, meni sve jedno, gde sam i nikakav problem. Da, da. A neko, recimo, suprug mu je već drugačiji, sasvim drugačiji. Da. Zavisi od osobe mnogo. Da, da. Jer gledajte, ja kažem, moje deca tamo su se prilagodila, ali oni opet vole da zadrži sve što je srpsko. Da. Da deci daju srpske imena, da idu u crkvu, da slave Božić, pa da le. Sve ovo. To je, to je da jezik, mislim, mnogo im je važno. Pa u Njujorku u školi su rekli da obavezno pričate srpski kući, pričate maternji jezik, da se to ne bi izgubilo, jer oni će naučiti, engleski te će naučiti, jel? Da, da, da. Ali...
Dobro, eto, to je to. Eto je to, mi da sve vas pozdravimo, nadamo se da vam je priča bila interesantna i da ste čuli eto jednu mamu koja ima dvoje dece u inostranstvu i da to uopšte nije lako, ni onima koji su tamo, ni ovima koji su ovde, i to je živa istina. Tako da ko se odluči možda da ode, da zna da to nije baš tako jednostavno. Sve lepo izgleda iz Beograda kad gledate New York. Da, slike i ostalo. Ali nije baš to tako, tako da je svuda... U stvari, znate kako ja kažem, život može biti svuda lep. Jeste. Ako ga čovjek napravi, jeste. Ako ima sreće i eto, mnogo faktora. Jeste. Eto, veliki pozdrav i hvala vam najljepše. Nema na čemu. Pozdrav za Natašu, ima. Kristinu, Nestora, Ivana i... Kaleju, Stefana, da. Vanju i Ivana. Evo, sve pozdravljamo. U Njujorku i Las Vegasu i u cijelom svetu. Naravno, svu decu i sve majke koje su ostale. I budite sretni ma gde da ste. Tačno. Hvala najljepši, veliki pozdrav.